Milice, sve čestitke. Hvala. Kakvi su tvoji utisci? Pa nisam stigla baš na maks onako da ih sumiram, jer slavili smo do 4 jutros i bilo mi je prelepo sa saradnicima, sa prijateljima. Ono što naravno prvo kad sam ustala, otišla sam na YouTube malo da onako nahranim svoj ego, da pročitam komentare. Komentari su, vidite i sami, fenomenalni. Ono što mi je jako drago, što sam negdje očekivala od albuma, da će sve pesme onako ići zajedno ka toj slušanosti glavnoj, ali ono što definitivno nisam očekivala, da će balada izaći onako u prvi red, ali me raduje, jer svi smo negdje o toj pesmi pričali svakodnevno. Tu sam u pomoć pozvala prateće vokale iz Hrvatske, pa negde su i oni doprineli toj dramaturgiji na pesmi i raduje me da je publika baš onako izdvojila, pa mogu da kažem slobodno, jednu od najkvalitetnijih produkcijskih pesama sa albuma. Da li je bio, da li je svakog puta isti osjećaj kada izađe pesma na YouTube i ti neki prvi momenti, prvi minuti? Kako ne, uvek. Uvek ista trema, uvek ista odgovornost. I ono što sam rekla, bila u intervju za televiziju gdje je premijerno bio prikazan album, samo budala nema odgovornost. Mislim, ja zaista imam i tremu i odgovornosti, zanima me sud moje publike, ja ovo i radim zbog publike, kome ja, mislim, snimam albume, šta da sama sa sobom, ono, gledam se, ogledam i kažem, ti snaš, za koga pevam. Tako da, baš me raduje da ljudi, da sam nekako odgovorila potrebama svoje publike ovim albumom. U kojoj pesmi si se najviše pronašla i gde si najviše srca dala? U svakoj sam dala srca. I prkosti, i tuge, i bola, svega. Ali Love je definitivno moja. A kada si ispala Love, kada Kučketina, kada Frajer u životu? Love sam od prvog dana rođenja svog. Kučketina sam po potrebi. I to je jako zeznuta, čemu budem prgava do zla Boga. Kratko traje. A gde si se? I šta si me treće pitala? Frajer. Kada frajer. Si ispala frajer? Ja sam najveći frajer u životu. I prema sebi, i prema prijateljima, i u poslu, i ja kad se dajem, ja se dajem široko, da verujte mi, pravi frajeri bi se posramili pored mene. E sad... I to pravi problem u životu. Pa onom pravom mislim da to ne bi trebalo da pravi problem. Mislim, ja negde sam imala primer da, ne znam, baka i deka, pa negde sad i otac i maćeha, nekako se dopunjuju, guraju i kad ovaj bude slabiji u nekoj situaciji, slobodno može žena da istupi. Mislim, ja volim taj odnos. E sad, šta će biti, ne znam. Milice, mogu li? Kako je bilo sarađivati sa Tobijem? Fenomen. Sobi, ja sam zaista još od prošlog albuma, pored toga što ga volim kao izvođača, posmatrala kao producenta i samim tim što je sa Juga. Dogovorili smo se bili da uradimo jednu, dve pesme za ovaj album. Mislim, Kraljica prokletih je pesma gde on apsolutno opisao pevačicu. Ja i mene, mislim, nisu plana hronična, da sam logična, kao kad se ložim sama sa sobom. A dok Ilegala je ozbiljna ljubavna pesma i zaista svaka pohvala njegovim timu, dosta njih učestvovalo u tom tekstu, zaista smo želili da zategnemo, da to bude ljubavna priča, neke skrivene, opasne ljubavi, ispričana na naš način. Baš sam ponosna na taj duet iskri. On je sinoć došao na žurku. Yes. On se inače redko gde pojavljuje i ne možemo često da ga vidimo da podržimo. Ne može on mene da ignoriš. Milice, da te pitam ovako, evo, ti si jedna od retkih koja ima Karleušinu podršku, vi ste stvarno, tu se vidi da je pravo prijateljstvo. E sad, rekla si da tu dolazi do nekih iznenađenja, nešto se najavljuje, da li ima šanse da je vidimo... Da, rekla Jelena. Dobro, da li je to možda nagovešte da će biti kod tebe u areni možda gost? Pa ćete ja se zajedno pojaviti na sceni. Ali ono što mogu da vam kažem je da će to... Da će na sceni biti moji ljudi. I da ću zaista se potruditi da... Kao što nije bilo dosadno ni u Nišu, neće biti dosadno ni u Beogradu. Da ću sve od sebe dati da to bude koncert. Kakav sam zamišljala da jednog dana poklonim glavnom gradu svoje zemlje. E sad, videli smo nedavno Kalemegdan, Lepa Brena, Senida. Jo, to bi se baš dopalo. Eto, ali pored koga sebe vidiš jednom tako
onako, da jedna bude s druge strane, druga, ti sa, sa druge. Pored koga? Pominjem je sve vreme sada, onako spontano, možda Dragana Mirković. Ja bih volila, baš volim njene pesme. Da se onako izmešate. I baš bih volila da odaberem neke cool pesme starije. Koja ti je omiljena Dragana? I mislim da bi bilo super. Ma ja volim sve. Ja volim Draganu zato što je ona multimedijalna ličnost. Mislim, žena je još tada govorila strani jezik, glumila, radila spotove sa animacijama, bavila se imidžom. Znači, kad je In Texas, Dragana je u Texasu, kad je In Koža, Dragana je u koži. Mislim, te lepe crte lice i sve to. Ne znam, baš, eto, s njom. Pomenula si malo pre Cobi, on je isto sa juga. Da li si zapravo o pesmu Jaša opisuje našu vrelu južnačku krv? Znaš kako, Fivos je meni poslao tu pesmu i već je postojala ta reč Jaša. Ja njemu napišem poruku šta je značenje kod vas u grčkom jeziku reči Jaša, pošto je kod nas ono merak neki, ja tako doživljavam. Da. Isto mi je rekao da je i kod Niša. Znači da uopšte ne znam iz kog jezika potiče u stvari ta reč. Mi smo to pokupili, ne znam od koga. Aj malo da googlamo, da vidimo, da probamo, da pronađemo. Sve u svemu, meni se to dopalo. Kao moment i kada su Lili i Vlada radili na tekstu, jak samo ostavite, baš mi je cool. Dajte vi moderan ovaj tekst, ali to Jaša neka ostane, nek se ljudi preveseli, ne kažu se Jaša, narod, životu i svemu, da. Novi album, nova frizura. Da. Da li bi promenila još nešto na sebi? I jel bi uradila neku estetsku intervenciju, jer vidimo da danas dosta pevačica uradi po nešto što im se ne sviđa. I da li se tebi nešto... Vola bi da imam magičan štapić i da sad ovih 5 kilograma mojeg viška ovako skinem. Ali, ja volim sebe i sa oblinama, tako da ovaj album neka bude kao, mislim, ono što ja kažem, bar sam imala dobar dekolte u svakoj pesmi, da se razumemo, što je na prošlo možda falilo. Tako da sad kreće letnja sezona, ja radim skoro svakog dana i ne brinem uopšte da ćete opet verovatno za slavlje povodom mog rođendana videti mene koji svake godine u najmršavijem izdanju, zato što... Ali ovde je puno komentara da bolje izgledaš sada kad imaš te obline, da pa ne mislim da si možda više samo kritično. Neka, evo, Milica za 4 osoba. E sad moramo da te pitamo, prošli put kada si promovisala album, žalila si se na povrede, podlive, ogrebotine. Evo sada toga nema. Šta je tu drugačije sada? Pa drugačije je to što zaista me raduje da sam stigla da napravim kvalitetan album, jer verujte mi, mogla sam ja da obećavam do sutra, da to nije bilo to, kada ja preslušavam u studiju, nema šanse da bih ga izbacila. Izašla bih, izvinila bih se svoj publici, rekao bi u septembru vas očekuje album, ovo nije dobro, ja moram da sredim to, ali zaista u ovom momentu sam izašla sa pesmama gde stvarno stojim iza svake, 100%. Šta si pomislila ujutru kada si se probudila danas? Album je sinoć izašao, da li si rekla sada je ceo moj svet ili... Pa iskreno, prvo sam pomislila da ti je lažo. A onda drugo je bilo, Bože, hvala ti na svemu, a tebi, Milice, jedno veliko bravo. A prošli put je pesma Provereno bila i ta afera. Jesi se plašila sad pred ovaj izlazak albuma da opet nešto ne iskrsne? Jesi proverila sve? Da, jesi proverila. Si sigurna? Da je svaka pesma samo tvoja. Pa vidite, neću se praviti baš ludom, kapiram da svi imate Twitter, tako da svako me na čast. Ja znam kako ja radim stvari u životu i meni je bitno da ja kad se pogledam ogledalo da sam ja ponosna na sebe i da mogu da stanem iza svake svoje reči. Kako ko radi u životu, tako i nek mu se vrati, da vam kažem pravo. Rekla si da su sinoć bili svi tvoji prijatelji, kolege s kojima se družiš. Par kolega. Par kolega, tako je. Moram da napomenem, još mnogo kolega ima koje ja volim. Ali jednostavno, eto već par godina unazad, odlučim da taj moment izlaska albuma, prvo ja imam dosta prijatelja koji su van javne scene. Mislim, ja stvarno imam veliki broj prijatelja, dobrih. Ja pozovem par kolega sa kojima sam isključivo u svakodnevnom kontaktu. To su zaista Sale Matić, Jelena, Ana Bekuta, pa i sa Cobija, mislim, ubila sam čovjeka. Ali ja moram da pitam, da li je možda, ranije si bila i prijatelj sa Acom Lukasom, da li on fali tu negde? Bila. A to me zanima, da li nedostaje? Ne, meni on. Imali ste tu prelepu saradnju, prelepu emociju u pesmi? Šta se desilo tu da prosto je nestala ta emocija, nestalo sve to?
Mene zanima da li se odblokirala Nućija sa Instagrama. Da sam ga... Ne, on je odblokiran, ali mi sad imamo veliki problem na to. Da neće on lav da me zaprati, a neće ti ja. A ona pesma što ste valjda shvatili da bi mogla da super prođe kao zajednička, to je on nešto pričao na da li je to bio Music Week, nego Mac, dodela Maca. Međutim, on neće jer je bio blokiran, valjda da... ne znam, prvi, napravi korak ili šta, ne znam šta je tu bilo. A ne znam da li ste, a pratili ste sigurno emisiju, ja apsolutno nisam imala nikakav problem kad sam čula da je on u studiju pored mene i da odem i da ga izgrlim i poljubim i da mu čestitam. Mislim, oni su snimali tada Zera i on duetsku pesmu, ali ima on to glava u sebi i neće da popusti. Mislim da će kad tad morati da popusti. A reci mi, je li lako na estradi upasti u neki konflikt, u neku svađu? Je li mora svaka reč da se meri, svaki postupak? Ne mora da se meri, ali i nema potrebe sve da se komentariše. A opet kad me kulturno pitate, kako da vam kulturno ne odgovorim? Tako da mislim da može samo... da negde odgovorite ljudski i to je to. Pa sad, ja zaista ne merim. Ali ne mogu nikad me pitati, nekad mi se ne priča na tu temu. Zato što, kažem sebi, Bože, ali moguće da ću ja opet da pričam da je neko, ne znam, pustio demo snimak, da me ovaj kolega ovog komentarisa, dokle je sve jedno ti isto nešto, bi opet nešto oko mene se neko vrti ovako, onako. Ali kad me kulturno pitati, vi radite svoj posao, ja isto tako treba da vam odgovorim sad. Nekad baš dam materijala, nekad budem škrta. A pojedine, da li ti je neko možda čestitao na novom albumu i uspehu, a da znaš da te ne voli od kolega? Ja ne, pa ne pridem iz toga da su mi čestitali oni što me zaista vole. Nisam stigla sve poruke da pregledam, ali verujem da će se kolegama dopasti album. I da i oni znaju koliko je muka napraviti zaista jedan dobar album. A pojedine javne ličnosti kažu da će ovo leto posetiti da nađu srodnu dušu. Super. I da idu po plaži i da nađu svoju srodnu dušu. Da li bi ti bila jedna od onih koje bi leto provela da nađeš nekoga ko ti... Kako da ne, još mi fali po plažama da šetam i da jurim... Pa dobro, ne po plažama. Da dobiju plikove žene opekotine. Ne. Ali, eto, generalno bi voljela za leto. Ne dajte me do decembra, molim vas ako želite dobar koncert. Nemojte da neko uzme tu moju energiju i pažnju. A kada se zaljubiš, jel skloniš fokus sa sebe, sa karijere? Ne. Ne. Rekla si da će... A da može da ti posluži to kao motivacija? Samo da mi iznervira i da mu napravim da Bog da propala. Pokazala si da kod tebe nema sujete, okačila si koncert Tete Irović pre koncerta, reklamirala si. A si videla koncert, kako ti se dopada sve to? Fenomenalan koncert. I... ono, na primjer, što bih pomenula, je da je izlazak mog albuma, po našim planovima, trebao da se desi 12. Ali ja sam prvo znala da je te izbacila mjesec dana rani album, onda da je 17. Tako je, tako 17. njen koncert. I zaista nisam želela da, onako, par dana ranije, kad je ta glavna prodaja karata, jer znam po koncertu u Nišu, da nekako... uzmem deo spotlajta i da nekako sam zaista ostavila tu nedelju celu da ona uživa u tome. I šta je meni teško bilo da sledećeg ponedeljka izbacim. Da. Zaista nikada ne bih uradila nekome nešto što ne bih volila meni. Isto, ne bih se sigurno da kažem lepo osjećala da neko uzme pre mog koncerta 23. decembra da uzme 5 dana rani i neka velika zvezda da objavi album. Uh-huh. Pa ne bi mi bilo prijatno, iskreno. Da, jasno, da. Koncert u Nišu je bio Kraljica Juga. Rekla si da će biti potpuno konceptualno različit Absolutno od to. Absolutno nikakve veze sa Jugom. Sad, to je za Jug bilo. Da. Da li će isti repertoar biti ili potpuno drugačije? Ne. Bi bilo to? 15 minuta. Pitaš Slavicu, pa ne bih se ponovila nikada isto. Kolege. To je to. Hvala puno.